ostala, draga braćo arhijereji, braćo sveštenomonasi, sveštenici, đakoni, monasi, draga braćo i sestre. Sada smo, evo, upravo izvršili godišnji parastos na dan pokojenja našim ocima. Većina nas koji smo ovde ovim povodom sabrani smo ih poznavali i duhovno im mnogo dugujemo. Ja lično, posebno ocu Jovanu, blaženo počivšem, zahvaljujući kome kao mladi student teologije sam i ja već konačno prelomio, misleći i ranije na monaški postrig i život, ali sam tada konačno prelomio i sam primio monaški postrig. I kasnije kroz ceo život veoma mnogo mi je duhovno pomogao. Svi znamo, neću to prepričavati, neko više, neko manje, njihov životni put i jednoga i drugoga, put krsta, put svedočenja Hrista i njegove ljubavi. Za oca Jovana znam da je već sa 11 godina kao dete bio u manastiru Žiči. Svoj životni vek na zemlji proveo je uz skute, uz koleno velikih svetih ljudi, svetog vladike Nikolaja, svetog Justina i drugih podižnika blagočestija, sve do patrijarha blaženopočivšeg Pavla. I primer je, a isto slično mogu da kažem i za oca Avakuma, kako sa koliko trpljenja i smirenja, ne osuđujući i ne ropćući, je nosio svoj životni krst i u manastirima i svugde drugde gde ga je crkva slala na poslušanje, u bogosloviji ili u monaškoj školi, gde sve je bio. Mi ih se molitveno uvek sećamo, znamo da su se dobrim podvigom poduzavali, kao i toliki drugi, njihovom naraštaju, znani i neznani, koje ne bih sad ovde pominjao neke ni po imenu, ali da su, verujem, našli i slobodu pred Gospodom svojim dušama i da se i oni mole Bogu za sve nas i za sve one koje su sretali na svom ovozemaljskom životnom putu. Neka Gospod daruje večno blaženstvo i jednom i drugom od ovde počivajućih naših duhovnih otaca i neka i mi svi idemo putem spasenja, molitvama svih svetih, počevši od presvete Bogomajke, čije blagovesti smo upravo proslavili, pa preko svih svetih ugodnika Božjih, evo sve do oca Jovana i oca Avakuma. Carstvo im nebesko, a Gospod neka pomiluje i spase sve nas. Amin. Amin.